Mi smo na ovom neformalnom razgovoru pre ove konferencije popričali s njima o njihovim uticima. Čak smo dobili informaciju da je Muhamed ovde već godinu dana i da zaista nije imao nikakvih problema, a na svu sreću i naši građani, kažem, nemamo nikakvih problema i mi sa migrantima. Nikakvo nasilje, nikakve incidentne situacije zaista sa njima se nisu dogodile. Uglavnom su porodice u pitanju. I pozvala bi na solidarnost, dakle, građana i svi u nas sa migrantima, jer zaista njima ipak nije lako biti na taj način iz svoje zemlje iseljen, nije baš tako jednostavno.